Ćao! U prethodnom videu ste mogli da vidite šta sam ja to ponela sa sobom na ovo putovanje što se tiče četkica, a danas gledate šta sam ja to ponela sa sobom što se tiče make-upa. Neću da dužim, zato što mi uvod ponekad traje trećinu videa, tako da ne dužimo, nego počnemo odmah. Što se tiče moje šminke, ona je stala, verovali ili ne, u ovaj ovde mali neseser. Ovo je neseser iz Primarka i platila sam ga na nekom sniženju 2 evra, čini mi se, 2 ili 3 evra, nisam tačno sigurna. Kad smo kod kvaliteta, upravo mi je otpao ovaj jedan ovde, ne bih znala kako se ovo zove, tako da eto, kvalitet je na zavidnom nivou, ali svakako za 2 evra odličan. Što se tiče ovog nesera, on je sada do pola pun i mislim da je to zaista za svaku pohvalu kada je šminka u pitanju koju ja nosim. Evo, možete da vidite. Pomerit ću samo ovu paletu da vidite kako ovde sada trenutno stanje izgleda. Tako da, mogla bih da kažem da sam zadovoljna što se tiče šminke, pošto sam do sada nosila otprilike duplo više. Tako da je dobro. I krenimo. Prva stvar koja je bila ovde na samom početku, imala sam u planu da idem nekakvim redom, ali ne znam, možda i da se držim tog plana, možda ne, ipak ne. Prva stvar jeste paleta, vama verovatno toliko poznata da vam se smučila i verovatno mislite da je ovo jedina paleta koju ja imam jer samo o njoj pričam. Ovo je Too Faced-ova paleta Christmas in New York. Ne znam, ja sam ovu paletu kupila u novembru i od tada najčešće nju koristim, odnosno samo nju koristim, da. Retko kada uzmem neku drugu, uglavnom možda samo zbog boje ako mi je neka potrebna, odnosno nijanse. Što se tiče ove palete, ova mi je paleta idealna za putovanja, idealna, zato što imate senke, imate highlighter, bronzer i rumenilo, zaista ponesete ovu paletu i otprilike ne morate da nosite više jedno 17 proizvoda, zaista, mislim, bukvalno puder i to je to, uslovno rečeno. Što se tiče ove palete, neću puno da dužim, sve znate. Ja nju koristim svaki put kada se šminkam, ako ništa drugo zbog bronzera i, zaista sam nespretna, zbog bronzera i highlightera, rumenilo, onako malo ređe, sam do sada koristila zbog nijansi, ja više volim te neke kajsijaste i slične, ali svakako i ovo rumenilo je odlično. Senke, neću uopšte da pričam, sve su mi senke fenomenalne. Kada sam šminkala drugaricu, nanela sam joj ovu ovde senku, za koju sam mislila da je pigmentacija loša, pa i ono, bukvalno sam se iznenadila, fenomenalna nijansa, odnosno fenomenalna senka. Po jedne senke se truse malo više, to je zato što su onako negde na granici sa kremastim, ali su fenomenalne. I ovo je proizvod koji bih svakom preporučila. Sljedeća stvar koju je trebalo da spomenem u prethodnom videu jeste ovaj Ebelinov sredstvo za čišćenje četkica, koje ima divan miris. Ja sam mislila da će me podsjećati, odnosno da će mirisati na neki alkohol ili na neko sredstvo za dezinfekciju, ali ne, ima izuzetno prijatan i onako nekako čist miris, divno čisti četkice i odlična stvar, a mislim da košta oko 400 dinara. Što se tiče primera, ponela sam samo jedan primer i u pitanju je Aurin Prime na bazi vode je. Htjela sam da kažem da vam je ovo primer za hidrataciju lica, ne toliko za popunjavanje pora ili za blurovanje kože. Većina ovih proizvoda, vidjet ćete, koje sam ponela su tu zato što želim da ih što pre potrošim. Uglavnom je ono, ostalo mi malo proizvoda ili im se bliži kraj, ističe rok i zato sam želela da ih potrošim. Takva je situacija i sa ovim primerom. Imam ga još malo, ali je divan. Mislim, ja ga volim za svakodnevno neko šminkanje, kada mi nije potrebno da mi koža izgleda onako baš full lepo, odnosno blurovano. Sa njime hidratacija odlična.
Što se tiče pudera, imam dva pudera i ovaj, verujte mi, nisam to planirala. Ponela sam Fit Me u broju 105 moj koji imam već neko vreme i čim ovaj potrošim, kupit ću novi, naravno sa trenutno odgovarajućim nijansom. Meni je ovo trenutno omiljeni puder, čula sam devojke da, neke devojke da im prosto ne odgovara ovaj puder. I ne znam šta da kažem, meni je odličan zaista. I još jedan puder, ali njega sam kupila ovde, jeste L'Oreal Infallible 24 časa mat u nijansi Radiant Beige 22. Bio je na sniženju u Liliju, čini mi se da on košta 1400 dinara, a ja sam ga platila 1000 i zato sam ga i uzela, pošto želim da ga probam. Tamnija mi je nijansa, ali super za leto. Tako da, to je to. Što se tiče pudera za setovanje, ponela sam ovaj Clinique puder za setovanje. Kao što sam rekla, uglavnom su proizvodi koje je vreme da prosto potrošim i takva je situacija i sa ovim puderom. Neću vam ga pokazivati zato što zaista izgleda nekako tužno i neuredno je sad sve tu, tako da svakako nije ni bitno, vidjeli ste ga kod mene. Odličan je. I još jedan puder za setovanje, ovo je najčešće koristim za baking, jeste Essence Stay All Day Translucent Fixing Powder u broju 10. Najčešće ga koristim za predeo ispod oka kada radim blaži ili jači baking, ali sam ga danas koristila i za setovanje ostatka lica, odnosno setovala sam samo obraze i tu neke delove koje mi se, odnosno te zonu, i Dobar je, sviđa mi se. Kiko Trio Blush u broju 02, vidjela ste ga kod mene, ali mama ima novi trik. Imam novi trik s ovim, to je inače iz reklame za puding, ko ne zna. Pošto sam uglavnom koristila ovo rumenilo tako što pomešam sve nijanse, odnosno ove tri nijanse, sada sam uhvatila novu foru, a to je da ove prve dve, odnosno najsvetliju i ovu u sredini, koristim kao rumenilo, a ovu u sredini i najtamniju preko konture ili preko bronzera. I to je sada slučaj, ne znam koliko se vidi, odlična stvar, tako da odličan trik je ovo. Još jedno rumenilo koje imam, u pitanju je Benefit rumenilo, koje također imam neko vreme i ne znam koliko možda vidite, ja sam probala, odnosno da, ne probala i uspela sam, izvukla sam ga iz ovoga, ali ne znam zašto, ne znam gde sam htjela da ga stavim, tako da sada moram pažljivo sa njim da ne ispadne odavde. Odlično je ovo rumenilo, meni se baš sviđa, nego što se eto malo sporije troši, što je odlično naravno, ali ja želim da ga se rešim. Što se tiče obrva, imam Catrice Eyebrow Set i Essence Make Me Brow maskaru i najčešće koristim samo maskaru. Još jedna prskalica, ali ovo je prskalica za lice, Fixing Spray od brenda Lili. Međutim, sada je u Liliju ga možete naći po istoj formuli, ali samo ga proizvodi Looms, tako da to znate. Korektor, ponela sam samo jedan korektor, u pitanju je Fit Me u nijansi 15, želim da ga što pre potrošim, jedan od omiljenih korektora, ali prosto želim da kupim novi, zato trošim ovaj. Jel, logika. Sada sam ponekad smešna, zaista. Što se tiče highlightera, ponela sam ovaj Benefit of High Beam, koji sam jedno vreme konstantno koristila, ali je sada to nemoguće, zato što je proizvod ostao u donjoj polovini ove tubice i ne znam kako da doprem do njega. Ako znate kako, recite mi, hoću da ga trošim, ali prosto ne znam kako, koristila sam to, da kažem, držala sam ga i ovako jedno par dana, ali nema pomaka, a možda prosto i više ne može da se troši. I Benefit of WhatsApp, da, čini mi se, da, WhatsApp, trenutno omiljeni highlighter. Što se tiče još nekih pomagala, da kažem pomagala, u šminkanju, jeste ovaj uvijač za trepavice i turpije i makaze, i bez toga nikada i nigde ne idem. Nikada i nigde. Da li na 2 dana ili 22, prosto uvijek to imam sa sobom. Ponela sam i ovu Too Faced-ovu bazu za senke, koja je skroz okej, meni lično nije omiljena, bolje mi posao radi korektor jer mi lepo prekrije sve venice i kapilare na kapu, a ovo to ne radi, ali odlično drži senku, tako da.
Imam samo dva pigmenta, ali opravdanje, jedan sam dobila sada, tako da ponela sam samo jedan. U pitanju je ovaj MAC-ov pigment iz kolekcije Trolls, ja sam gledala film, film je predivan, predivan. To je u stvari crtani koji ima predivnu poruku, a to je da svi mi treba da se grlimo, ljubimo i volimo i da je to smisao života. No, što se tiče ovog pigmenta, ja sam ga ponela da bih vam snimila tutorial sa njime, a ujedno i da ga probam, ali ovaj, toga dana kada sam se šminkala nisam bila u elementu i ispala je katastrofa, tako da družit ćemo se nekom narednom prilikom sa njim. A dobila sam ovaj NYX-ov pigment i nisam sigurna da li ja isti ovakav imam kući, pošto nijanse nigde nema, ne piše. Ja imam isto iz ove Ultra Pearl Mania u broju 01, čini mi se, a ova je, rekla bih da nije ista nijansa, vidjet ću kada stignem kući. Tako da dobila sam i njega, oni su odlični, nisam sigurna da ih NYX još uvijek ima, koštali su 320 dinara kada sam ih ja kupovala i ako naletite na njih, obavezno, obavezno kupite. Imam dve maskare, u pitanju je ova Too Faced-ova Better Than Sex koju sam potrošila i zato sam i ponela, pošto je bukvalno je od decembra, mislim da sam je za novu godinu stavila prvi put, evo od decembra do sada, svaki put kada sam se šminkala sam nju koristila i eto koliko sam imala, 6 mjeseci, tako da ova kao putna izdanja su fenomenalna. Nemam šta puno da vam pričam, maskara je fenomenalna, to već znate, to svi pričaju, slažem se sa tim, predivna je i to je to. I ponela sam ovu Yves Rocher maskaru, pošto želim da je nekako istrošim, ali mislim da je nemoguće. Ja sam isto kupila negde oko nove godine, četkica je plastična, gumena odnosno, i drugačija, nekako malo čudnije za moj ukus, ali zaista je divna. Što se tiče volumena, ne daje vam preterani volumen, ali dužinu da. I ova maskara se uopšte ne suši, ja imam eto koliko 6-7 mjeseci i još uvijek je onako natopljena, tako da ne znam kada ću je potrošiti. Imamo ovdje, e sad, ostale su nam samo proizvodi za usne, aha, imamo još dva proizvoda za oči, to su ove olovke, imam crnu olovku za oči, ovo je The Body Shop, kremasta, fenomenalna, zaista njihove olovke su divne, to se tiče ovo što sam ja probala. I još jedna olovka za oči jeste Golden Rose olovka u broju 419, ovako ova plava, predivna, predivna ovaj, nijansa, kupila sam je pre neki dan i koštale oko 200 dinara, čini mi se. I fenomenalne su. Ja sam probala njihove olovke još i nisam bila toliko zadovoljna jer mi nisu bile dovoljno kremaste, ali ove su stvarno fenomenalne. Kremaste su, super se drže, tako da imaju moju preporuku. Imam tri olovke. Jednu sam kupila isto prošle nedelje. Jao, šta sam ja sad uradila? Ovo je Golden Rose olovka u broju 501 i ovo je fenomenalna i trenutno meni najdrža nijansa. Ide odlično, rekla bih savršeno, uz ovaj Golden Rose matečni karmin u broju 13, tako da 501 olovka i 13-ica matečni karmin, savršena kombinacija. Ja moram sada da sredim, jo, kako sam ponekad smotana. Zatim imam ovu iz The Body Shop olovku za usne koja je za nijansu tamnija od Golden Rose koju sam vam pokazala, ali fenomenalna je, kremasta, top, top olovka. Imam Manhattan olovku koju već znate i Formar 231, čuvena njihova olovka za usne. Što se tiče karmina, ovaj, imam tri mat tečna karmina, Golden Rose u pitanju naravno, 13-ica, 04 i 15. Što se tiče tih nekih, aha da, imam i Melted Too Faced-ov Unijansi Chocolate Milkshake, ponela sam ga zato što želim da ga što pre potrošim i jako mi je teško, iz razloga što, ne znam kako ću ovo da kažem, teško mi je da izgovorim, ali mi se uopšte ne sviđa. Miris mi je fenomenalan i sviđa mi se kako se nanosi na usne, ali bukvalno posle pola sata on se sve to skine. Probala sam ga i sa olovkom i bez olovke i na milion i jedan način, prosto ne znam, ne radi mi dobro posao. I Dunja je, čini mi se, isto to rekla, ne znam u čemu je problem sa nama ili sa njim, jel? I imamo još tri stvari, NYX Intense Butter Gloss ovaj, sjaj u broju, odnosno
IBLG02. Ja sam ovaj sjaj koristila pre par dana prvi put i ja sam se oduševila pigmentacijom. Nisam imala prilike do sada da ih probam. Pigmentacija je fenomenalna, neverovatna. Prosto nisam mogla da verujem da je u pitanju, da kažem, kao neki sjaj za usne. Toliko je krema, baš onako puterast sjaj za usne. To fenomenalno je, tako da... za leto, odlična stvar. I ostala su mi još dva proizvoda za usne, a mislim da su mi, odnosno jedan mi je omiljeni, a sa jednim se tek onako od skora družim. Omiljeni mi je naravno Revlonov u broju 080. Omiljeni, mislim da mi je ovo favorit leta, za sada. I Rimelov u broju 600, njega sam dobila skoro, pokazivala sam vam ga. Onako neka kajsija nijansa, ali onako vuče malo i na roze. Fenomenalna kremast i divni, divni zaista karmini. I to je to. Sve sam pokazala, ovdje sam samo vratila prethodno. Ovo je tako prljavo i to sad sve treba da... Aha, imam i minđušu neku, jel? Super. Baš lepo. I to je bilo to što se tiče ovaj, šminke koje sam ja ponela sa sobom. Nadam se da ste uživali i da vam se svide ovaj video. Pišite mi šta vi to nosite sa sobom kada negdje putujete. Dajte mi neke predloge šta bih to mogla da probam i slično. A mi se vidimo uskoro. Ćao!